Ena, daj mi tu lopticu. Daj mi tu lopticu. Prala sam kosu, fenirala se, mazala nokte, prala sudove, kuvala ručak, išla u prodavnicu, gledanje televizora, čitanje novina, gledanje u telefon. Pa onda tražim ponovo ormaru pa mi se ništa ne dopada. Ujutru sam i nervozna i žurim. U martu i aprilu većina vas je to, svi smo to negde naučili. I svi to znamo. I zaista nema potrebe da se svaki dan ide u prodavnicu. I tako redom za svaku aktivnost. Da negativne misli terate od sebe, negativne ljude udaljite što dalje od sebe. Ćao svima i dobrodošli na moj kanal i u moj novi video. Ena, daj mi tu lopticu, daj mi tu lopticu. Skloni se, odavde srušit ćeš mi telefon. Vidim da vam se dopao video koji sam vam snimila, šta sam ja to naučila u 2020. godini, pa sam rešila tako, kad dobijem neku inspiraciju, neke stvari koje sam ja promenila kod sebe i neke stvari o kojima sam ja dosta čitala protekle godine, pogotovo posljednja 2-3 meseca, htjela sam da to podelim sa vama. Pretpostavljam, da počnemo, ena me zez. Pretpostavljam da vam se dešava isto kao i meni, da vam na kraju dana fali još nekoliko sati. To pitanje sam postavila sebi milion puta. Zašto dan ne traje duže? Zašto nemam još 2 sata mi fali samo da uradim, ne znam šta sam još u toku tog dana isplanirala ili nisam stigla ili pretpostavljam da je tako i sa većinom. Pričamo o slobodnom vremenu. Znači, ne pričamo o vremenu koje provodimo na poslu, tako da ću ja sada sa vama podeliti nekih 5 saveta kako da najbolje organizujete to svoje slobodno vreme. Pa da počnemo. Svi imamo 24 sata na raspolaganju i svako od nas ponaosob odlučuje kako će potrošiti svoje slobodno vreme, naravno u skladu sa svojim obavezama. Zapanjili biste se, verujte mi, kada bi uzeli da zapisujete svaku svoju dnevnu aktivnost. Evo, uzmite, poslušajte me, uzmite list papira, nije teško, jedan dan, od ujutro, od kako ustanete, sve što uradite zapišete. Zapisujte sve što uradite i pored toga zapišite koje vam je vreme bilo neophodno za tu radnju. Recimo, prala sam kosu, fenirala se, mazala nokte, prala sudove, kuvala ručak, išla u prodavnicu. Ja se izvinjavam, Mena je ovde pored mene pa će malo da me ometa, ali nema veze. Znači, za svaku aktivnost koju uradite u toku dana, vi zapišite koliko vam je vremena, šta ste radili i koliko vam je vremena bilo potrebno za tu aktivnost. I vidjet ćete na kraju dana koliko vremena ste vi u stvari potrošili, neću da kažem na gluposti, mislim, radimo ono što moramo, je li tako? Ali neke stvari, složit ćete se sa mnom, i ne moramo. Neke stvari možemo da odložimo, a neke stvari možemo i da ubrzamo. Tako da na kraju tog dana, kad budete sabrali svo to vreme koje ste potrošili na, recimo, gledanje televizora, čitanje novina, gledanje u telefon, tih nekih stvari, meni je, na primer, je najviše oduzimao vreme na telefon. Verujte mi, saberite svo to vreme koje potrošite na te neke stvari i zapanjićete se koliko je to u stvari potrošenog slobodnog vremena. Eto, tako ćemo da ga nazovemo, potrošeno slobodno vreme. Vidjet ćete šta od tih stvari najviše krade vaše vreme. Sada možemo da počnemo sa savetima za bolju organizaciju vremena. Prvi savet je ustanite pola sata do sat vremena ranije. Vidim da dosta njih u poslednje vreme priča o tome, o tih sat vremena ranije. Tih pola sata ništa vam ne znači, a u stvari vam znači mnogo. Ništa vam ne znači u smislu da ćete kao duže odspavati, a ukoliko ustanete pola sata, sat vremena ranije, znači će vam mnogo. Evo, vidjet ćete koliko će vam duže trajati dan, koliko ćete biti raspoloženiji, rasterećeniji, jer za tih pola sata do sat vremena ćete toliko učiniti za sebe i toliko stvari poslagati u glavi kojih morate da obavite u toku dana. Drugo, imat ćete više vremena da se posvetite sebi, imat ćete više vremena da se negujete. Ukoliko želite da se hranite zdravo, moći ćete ujutro da spremite neki zdrav obrok koji ćete poneti na posao. Nećete više moći da se vadite na ono nisam stigla. Dosta toga možemo da uradimo za tih pola sata do sat vremena, između ostalog i da popijemo kafu na miru, što nam veoma znači, pogotovo kad ste zaposleni i kada žurite na posao i na poslu vas čeka gomila obaveza, veoma vam znači da ujutru ustanete
i da popijete kafu na miru. Ako ništa drugo, bar to, dok popijete kafu, možete da iskoristite to vreme da se našminkate, da pregledate recimo mailove ili već neke poruke, ili da pogledate nešto interesantno na internetu. Baš ćete imati onaj osjećaj da niste otišli na posao čim ste oči otvorili. Znači, prošao je neki deo dana, odnosno jutra, i onda ste otišli na posao. To je prvi savjet i verujte mi, probajte, vidjet ćete. Drugi savjet je da veče pre obavezno spremite šta ćete da obučete i da obujete. Obavezno, verujte mi, složit ćete se sa mnom. Najviše vremena mi je oduzimalo ujutru gledanje u garderober i traženje toga šta ću da obučem. Prvo visim na telefonu 5 minuta, 10 minuta da gledam vremensku prognozu. Pa onda tražim po onom ormaru pa mi se ništa ne dopada. Ujutru sam i nervozna i žurim. Još pogotovo ako ne ustanem ranije i pije mi se kafa i svašta nešto. I verujte mi, uveče, toliko je bitno da uveče spremite šta ćete da obučete i ispeglate ukoliko nije ispeglano. Nađete i obuću, obrišete obuću. Verujte mi, ujutru kad ustanete, ostane vam samo da se umijete, operete zube, našminkate, obučete, već sve imate spremno, nema hoću ovo, neću ono, obučete, sednete i naravno isplanirate sebi dan, popijete na miru kafu, tako da je to drugi savjet, verujte mi, probajte, 100% sam ubeđena da se nećete pokajati, ja nisam. Treći savjet je da napravite spisak stvari koje morate i želite da uradite narednog dana. Evo, moj savjet, recimo, da nabavite neko malo blokče. Ja imam to malo blokče koje mi stoji tu uvek na stolu u trpezari ili na šanku i u hodu, kako se čega setim, ja tako dopišem. I uz prvu jutarnju kaficu prelistam šta sam ja to sve napisala prethodnog dana. Prepišem samo na čist list papira i poređam po prioriteti. To je jedan od savjeta koji, složit ćete se sa mnom, možda neki od vas to već i rade, ali ukoliko ne rade, odličan savjet, poslušajte me, nećete se pokajati. Četvrti savjet. Veoma je bitno da odredite koje vam je vreme neophodno zapravo za te dnevne aktivnosti koje morate i koje ste isplanirali da uradite. Evo, na primjer, ukoliko danas morate da odete u nabavku, u prodavnicu, po namirnice, meni recimo treba sat vremena da odem, da kupim namirnice koje su mi neophodne, jer obavezno idem sa spiskom u prodavnicu, da se vratim kući, da raspakujem te namirnice, meni treba sat vremena. Da li ću ja da odem da nabavim namirnice za 5 dana, 10 dana, 15 dana, sve zavisi od mene. Sećate se prošle godine, u martu i aprilu, većina vas je to, svi smo to negde naučili i svi to znamo. I zaista nema potrebe da se svaki dan ide u prodavnicu. I tako redom za svaku aktivnost. Vidjet ćete koliko će vam to uštedeti vreme. I na kraju, kada krenete u svoj dan, zapisujte u početku koliko ste planirali vremena za to, a koliko ste zapravo potrošili vremena za to. Pa negdje ćete sebe ubrzati možda, a negdje ćete vidjeti da zapravo ste uradili neke stvari brže nego što ste očekivali. Šta je bitno? Bitno je da onaj spisak koji ste ujutro napravili i poređali po prioritetima uvek imate uz sebe. I kad krenete i u tu prodavnicu u nabavku za namirnice, virnite, bacite oko na spisak koji put, zato što može da se desi da u povratku ili odlasku u prodavnicu možete obaviti neku stvar uz put. Recimo kao što je odlazak do banke ili plaćanje računa. Treba cipele da odnesem kod obućara. Ubacite cipele u gepek, neka stoje u gepeku, pa usput ili moram kod šnajderke ili tako neke da moram na trafiku nešto da uzmem u povratku, da ne biste morali ponovo da idete u grad, uradite, kad već pravite krug, uradite neke stvari usput. Dosta stvari može usput da se obavi, pogotovo mi žene, znamo nekad radimo i 3 posla u isto vreme, mislim, složit ćete se. Tako da je veoma bitno da taj spisak uvek bude uz vas. Peti savjet, odmor. Morate da odvojite pola sata do sat vremena dnevno za odmor, samo za sebe, u nekim popodnevnim ili večernjim časovima. I tada, kada ne morate da spavate, dovoljno je da legnete neki udoban krevet, zažmurite i iskulirate pola sata, sat vremena, svaka čast onom ko može duže, i 15 minuta je u početku dovoljno, verujte.
I tada kada legnete, nemojte da mislite ni o spisku, nemojte da mislite ni o kakvim obavezama, ni koje ste obavili, ni koje vas tek čekaju. Trudite se da meditirate, da mislite o nečemu lepom, o nečemu što vas opušta. U početku će to biti teško, vežbajte. Posvetite vreme samo sebi. Nekima će da bude lakše u tišini, nekima će da bude lakše da puste neku opuštajuću muziku, kako god. Uglavnom, naučite sebe da odmorite popodne, naučite svoje telo da odmori popodne. Biće vam zahvalno i vidjet ćete nakon nekog vremena telo će da traži od vas taj odmor. Jednostavno, nećete moći da funkcionišete ukoliko se malo ne odmorite. Slušajte vaše telo. Slušajte vaše telo i osluškujte vaš organizam. Radite na sebi, trudite se da budete pozitivni, da negativne misli terate od sebe, negativne ljude udaljite što dalje od sebe. Nemojte da se obazirate na loše komentare, loše vesti. Nemojte da slušate vesti. Nemojte da čitate crnu hroniku. Nemojte to da radite sebi. Nema potrebe. Niti možete nešto da promenite. Niti možete nekom da pomognete. To se već desilo i nema potrebe da skupljate, skladištite u sebe te neke informacije koje će samo loše da utiču i na vaše zdravlje i na vaše raspoloženje. Bavite se sobom, bavite se vašom decom ukoliko ih imate, ljubimcima, provodite što više vremena napolju na svežem vazduhu, čuvajte se i ljubim vas i volim puno, vidimo se uskoro. I da, i nadam se da su vam ovi savjeti pomogli.